definitivno zavisi od toga što svi mi zajedno radimo. Moramo da nastavimo kao što smo do sada, ako je moguće, još čvršće nego do sada da sprovodimo mere, naravno uz popuštanje olakšanja koje su omogućene upravo ovim povoljnim tokom i koje se radi promišljeno i sistematično, i ako ne budemo nigde popustili našu pažnju, možemo se nadati povoljnom ishodu, ali nikako, nikako ne smemo sada početi da se poigravamo mišlju da je gotovo ili da smo pobedili. Vrlo je opasna ta misla u ovom trenutku. Moramo do kraja da budemo smotreni, koncentrisani, solidarni i odgovorni. To je sve što bih dodao.